Dobar dan, ja sam Đorđe Obrknežev iz Boke, inače mladi poljoprivrednik. Imamo oko 90 hektara pšenice, sortiment je iz Delta Agrara, tu je Solehio Pibrak, ima još nešto ostalo. Njivu što vidite, na njoj je zasejan Solehio, predusev je bio uljana repica. Posle uljane repice bila je obrada triput teškom tanjiračom. Setva je bila 21. oktobra i posle setve je išao Cambridge valjak. Znači ona je nikla, zbokorila se kao što vidite. Prva prihrana je išla početkom januara meseca, išla je ureja na nekih 175 kg po hektaru. I drugu prihranu smo uhvatili, iako je malo padavina bilo, sa 100 kg ana po katarskom jutru. Tako da to je to i prva. Prva zaštita je išla sa fungicidima, insekticidima i herbicidima i nešto folijarne prihrane. Prinos prošle godine je bio fenomenalan. Za naše uslove i našu zemlju prosjek je bio Solehija 5,5 tona po katarskom jutru.